Ispred benda St. Louis Band. Ovo je bio vaš prvi nastup u klubu Magazin. Kako ti se čini ovaj prostor? Jako mi se sviđa. Ja sam bio prošli put, ne znam, da li pre godinu dana i malo su sredili klub i sviđa mi se baš i nekako ta svetla i na ulazu baš su lepo sredili, a za svirku je savršeno. Do sad ja mislim da nisu bile vikendom svirke i sad ja mislim da je baš dobro da se sad nastavi u ovom nekom tempu.